Dobro jutro, ljudi. Tačno je 5 sati uču i 24 minuta. Jutro, znači zora smanjiti još malo. No, samo da kažem, da najavim. Meni je danas punih 38 godina, 38. Pa je to za povjerovat, Znači, danas mi je rođena, no, punih 38 godina, ko hoće da mi čestita, neka čestita, ako neće, ne mora, tačno ja. Znači, mi smo u čuperka, ja bi ga sad se kupal. Treba mi tričak za svoj rođena, znači. A ti ćeš malo izgledat malo, onda na moru. Morning, it's a beautiful day, No, ovaj video samo da kažem da je men danas rođendan i da sam punim 38 godina. Znaš što to znači? To znači da ja imam pravo na sve, Sad će meni 40 godine još malo, ali nema veze. Danas sam 38 godina. Sam to da kažem, ja neću se pričat, neću majke moje, neću se pričat, aj čao.